Danas je u zgradi Županije u Somboru održana otvarajuća konferencija zajedničkog projekta pod nazivom Mladi zajedno, koji realizuju Srednja ekonomska škola iz Sombora i Centar za stručno osposobljavanje iz Kiskunhalasa u Republici Mađarskoj. Ugovor o saradnji na ovom projektu potpisan je još u decembru prošle godine i na taj način je nastavljena saradnja ove dve ustanove, pošto su zajednički već završili jedan projekat. Srednja ekonomska škola iz Sombora i škola Sabovari Ištvan iz Kiskunhalasa realizuju zajednički projekat Mladi zajedno, koji se odnosi na zaštitu prirode, razvijanje zdravih stilova života, kulturnog nasljeđa, turizma kroz prekogranične aktivnosti u periodu od godinu dana, od 1. marta 2018. godine do 28. februara 2019. godine. Projekat je već počeo, ovo je treći mjesec, bavimo se pripremnim aktivnostima, nabavku onog materijala koji je potreban. Ono što je najbitnije naglasiti, projekat sufinansira Evropska unija u iznosu od 80% budžeta, koji je u ukupnom iznosu od 116.000 eura. Znači, Evropska unija finansira od toga 85%, a partneri na projektu su u obavezi da obezbede 15% tih sredstava. Problem se tu još pojavljuje oko predfinansiranja, jer Evropska unija daje samo na početku projekta 15% sredstava. Ostale sredstva se dobijaju tek po realizaciji projektnih aktivnosti, što znači da sredstva možemo da očekujemo. Prvi izvještajni period je početkom jula, znači jedno 4-5 mjeseci posle toga, i da bi projekat mogao da se završi uz razumevanje lokalne zajednice i jedne i druge, i u Kiskunhalasu i u Somboru, dobili smo sredstva predfinansiranja koja ćemo na kraju perioda vratiti kad dobijemo pare od Evropske unije. Znači, lokalna samouprava Sombor obezbedila je 35.000 eura za ovaj prvi izveštajni period da bi mogli da završimo ove prve aktivnosti. Ostala sredstva će polako stizati od Evropske unije. Na tome smo izuzetno zahvalni. Znači, to je peti projekat koji nam pomažu da sufinansiramo 2006. godine na ovamo. Podneli smo aplikaciju Pokrajinskom sekretarijatu za finansiranje da nam dodele 10.000 eura za nepovratnih sredstava, za naše sufinansiranje koje sam rekao, onih 15%, i mislim da tu neće biti nikakvih problema. U slučaju da i ne dobijemo ta sredstva, lokalna samouprava grada Sombora ima zaključak da nam i ta bespovratna sredstva dodele. Osnovni cilj ovog projekta je unapređenje proaktivnog učešća mladih u promociji turizma prekograničnog regiona kroz saradnju u oblasti kulture, kulturnog nasljeđa, sporta i zaštite životne sredine, a značaj ovog projekta za obe obrazovne institucije je od velikog značaja. Sa jednom reći znači prijateljstvo, imamo jako lepo iskustvo saradnje. Saradnju smo počeli 2010. godine, isto preko IPA projekta. Bili smo jako zadovoljni, lepo smo se družili i zbog toga smo 2016. sklopili jedan dogovor da probamo ponovo da apliciramo za novi projekat. Evropska unija nam je omogućila saradnju između dve škole, i u suštini cilj ovog projekta je druženja i upoznavanje tradicija i običaja drugih. Važno je napomenuti da se ovaj projekat realizuje u okviru programa prekogranične saradnje Interreg IPA Mađarska-Srbija i predviđeno je da traje narednih godinu dana. Vrednost ovog projekta je nepunih 117.000 eura. Za realizaciju projektnih aktivnosti Srednje ekonomske škole opredeljeno je nešto preko 71.000 eura, dok će kroz Fond Evropske unije biti obezbeđeno dodatnih 60.615 eura. Lokalna samouprava grada Sombora preuzela na sebe obavezu da obezbedi novac za sufinansiranje i predfinansiranje ovog projekta.